Ja želim da se zahvalim svima koji ste prisutni, naravno i onima koji nisu mogli da dođu danas u opštinu, ali koji su na svaki način učestvovali u toku protekle godine u organizaciji davanja krvi i u organizaciji i učestvovanju na tematima. U vremenu kada je humanost na dnu lestvice vrednosti u našem društvu, vrlo je bitno da promovišemo ljude koji se bave ovim humanitarnim radom. Nema puno reči za njih, dovoljno je da kažemo da postoje pojedinci koji su dali 100 puta krv, a 75 i 50 je već za njih malo, za neke je to naravno ogromna cifra. Da ne govorim o tome koliko krv znači i da može da spasi život u određenom trenutku. I zbog toga je veoma bitno što i naša deca i mališani učestvuju na nagradnim tematima gde se promoviše humanost, gde se promoviše davanje krvi i gde se promovišu drugi oblici humanosti. Ja bih se zaista svima zahvalio i deci, i roditeljima, i nastavnicima, i svom osoblju koji učestvuju u ovim nagradnim tematima, jer zaista kažem, kada su druge vrednosti na površini, onda je veoma bitno da mi koji vodimo brigu o ukupnom zdravlju ljudi, ne samo fizičkom, nego i psihičkom i o stanju u našem gradu, promovišemo te prave vrednosti i uputimo decu da se njime bave i da nije ipak sve ružičasto, nije ni sve crno i nisu na rangu najviših vrednosti neki koje vidimo na televiziji sa zlatnim kajlama, nego upravo ovi ljudi koji su nevidljivi za širu javnost, koje vidimo možda samo jednom godišnje, ali koji su dali sebe 50-75 puta i više. U ovim trenucima možemo samo da ih istaknemo, da im se zahvalimo kao društvo, a ove probleme koje je Ljubiša naveo pokušat ćemo da rešimo kao što smo ih rešavali u proteklom periodu. Ja pozivam i vas da slobodno kažete svoje utiske, neke svoje probleme, imate ih i lične, ja sam se posle ovakvih susreta susretao sa ljudima koji su mi prilazili, imaju lične probleme, nažalost, te lične probleme nekad možemo, nekad ne možemo da rešimo, ali tu smo da vas saslušamo i da pokušamo. Hvala vam.